Dame i gospodo narodni poslanici, evo pune tri godine ovog skupštinskog saziva, imali smo dosta puta na dnevnom redu predloge za izbore ili prestanak funkcija sudijama, a danas smo prvi put u prilici da zaista u okviru jedne tačke dnevnog reda malo razgovaramo ovim povodom, a i malo šire o sudovima i o stanju u pravosuđu u Srbiji. Mi danas ovde imamo, i kako reče kolega Petrović, formalne tačke na dnevnom redu. Ništa ovo nije formalno, jer nije urađeno kako valja. 114 sudija, predsednika sudova, opšte i posebne nadležnosti, odlučit će Narodna skupština, prestaje im funkcija zbog isteka mandata na koji su birani, a mandat im je istekao u periodu od 4. do 24. a to je danas, čini mi se, maja ove godine. Mi smo imali jedan period, beše to valjda 2010. godina, kada su gotovo svi sudovi u Srbiji bili u vede stanju. Zaista bio interesantan period, predsednici sudova u celoj Srbiji ili gotovo u celoj Srbiji, vršioci dužnosti, i to je bilo zbog toga da bi moglo da se manipuliše donošenjem odluka, da se ti sudije, eventualni predsednici sudova koji su u vede stanju, mogu ucenjivati na bilo koji način. I pokazalo se da se zaista to tako i radilo. E sad imamo neku drugačiju situaciju, sad ćemo imati neki period bez predsednika sudova, čak ni u vede stanju. Jer kada mi konstatujemo sutra ili utorak, kad već bude dan za glasanje, kada se konstatuje ove prestanci ovih funkcija, onda ti sudovi više nemaju predsednike. Nama kaže ovde Visoki savet u obrazloženju da su tražili da se ovome govori po hitnom postupku, kaže da se stvore uslove da Visoki savet sudstva bez odlaganja predloži kandidate za izbor predsednika sudova opšte i posebne nadležnosti u Republici Srbiji u skladu sa članom 74 i tako dalje. Kako je ovo trebalo da se uradi? Mi smo danas na istoj sednici morali da govorimo o prestanku važenja ovih 114 funkcija i istovremeno da imamo predlog da raspravljamo o kandidatima za predsednike u svim ovim sudovima, bilo da su u pitanju osnovni sudovi, privredni sudovi ili prekršajni sudovi. To je izostalo i pitanje je, pošto Narodna skupština završava redovno zasedanje za 2-3 dana, i pitanje je sad kad će se ponovo naći na dnevnom redu, da li će se čekati redovno zasedanje, da li će to biti u toku neke vanredne sednice, i kada će uopšte Visoki savet sudstva nam dostaviti predlog za izbor predsednika ovih sudova. I ovo nije dobro. Ovo nije dobra praksa i nadamo se da se nikada više neće ponoviti. Ovo je neozbiljno. Ovo je neozbiljno i neodgovorno, i mi onda imamo situaciju kada svaki čas kada neko od vlasti odgovara na pitanja, ako se slučajno neki novinar usudi da upita zašto neko nije krivično odgovarao, zašto protiv nekog nije podneta krivična prijava, zašto protiv nekog nije podignuta optužnica i tako dalje, i svaki odgovor se završava: molim vas, nemojte da pitate nas, pitajte pravosudne organe, jer oni su posebna grana vlasti, na njih niko ne utiče i tako dalje. To su svakako priče za malu decu, ali ne mislimo mi, i uvek smo to govorili, čak i te famozne 2010. godine kad je bila čistka sudija, mi smo i tada govorili da je veliki, da smo ubeđeni, a i danas to mislimo, da veliki broj sudija čeka negde u nekom svom miru koji je sebi našao u sudnici, čeka neko vreme kada će sudije zaista moći da rade po zakonu, po svojoj sudijskoj savesti, i kada neće biti uticaja ni pokušaja uticaja
izvršne vlasti, i ne samo izvršne vlasti, znate, u sudovima po Republici Srbiji, po lokalnim samoupravama, svaki tamo neki fićfirić koga je stranka postavila na neko bitno mesto, može da ode i dozvoli sebi taj luksus da ode kod sudije, kod predsednika suda i da zahteva da se presudi ona, u nekom predmetu onako kako on traži, kako njemu odgovara, i ako se neki sudija drzne da kaže da je on sudija i da ne sluša takve naloge, onda će vrlo brzo doći pod udar pa čak i Visokog saveta sudstva. Dakle, ti pritisci i dalje postoje, a ti pritisci zaista moraju da se iskorene. I mi smo uvek pozivali sudije da se suprotstave takvim pritiscima tako što će slobodno i hrabro da odbiju pritisak i uticaj na donošenje odluke, ali da bi to zaista mogli da urade, moraju onda javnost da obaveste ko ih je ucenjivao, ko im je naređivao i tako dalje. I mi iz Srpske radikalne stranke uvek se stavljamo na raspolaganje da pomognemo takvim sudijama i da zaštitimo tu samostalnu granu vlasti od onih koji pokušavaju da je uzurpiraju. Ovde je juče neko rekao da nas očekuju, juče ili prekjuče, da nas očekuju ozbiljne reforme pravosudnog sistema i da će to sad konačno biti nešto onako baš, baš dobro urađeno. Mi to slušamo 20 godina. Svi ministri pravde su pokušavali da urade neku, uvek su to zvali reforme, a ništa se pozitivno nije dešavalo, pa su onda radili reforme, reformi, reforme, reforminih reformi i tako dalje. I sve se to nešto vrtelo u krug. I dalje nije, mi danas imamo, kada je ministar pravde bio gospodin Selaković posle Snežane Malović, onda je on tvrdio da će on svojim predlogom da ispravi sve greške te reforme koju je Snežana Malović kao ministar predlagala Narodnoj skupštini. I zaista smo očekivali da će to da se uradi. Međutim, nije tako. Prvo, da bi se ozbiljno pristupilo reformi pravosudnog sistema, mi moramo da vratimo sudove opšte nadležnosti. Mi smo svedoci da još od vremena suda udruženog rada, pa sad do ovih specijalnih sudova za organizovani kriminal i za ratne zločine, da zapravo nema nikakvog pomaka i ničeg dobrog i nikakvog pozitivnog stava u razvoju funkcionisanja pravosudnog sistema formiranjem tih takvih specijalnih sudova. To su posebna odeljenja Višeg suda, zvanično, ali formalno, ali neformalno se to zove specijalnim sudovima i specijalnim tužilaštvima. To je počelo i na taj način, a kasnije i uvođenjem tužilačke istrage, je zapravo počelo lagano uvođenje anglosaksonskog pravnog sistema u naš evropski sistem. I najkonkretnije, na mnogo primjera se može pokazati zapravo da je urađena tribunalizacija našeg pravosuđa. Ugledali su se ni manje ni više nego na zloglasni Haški tribunal, koji ni P od prava i pravde u svom višegodišnjem radu nije pokazao, ali, nažalost, valjda taj put ka Evropskoj uniji i ovde se pokazuje je toliko loš, zato što prateći taj put uništi smo i naše ne baš dobro pravosuđe, jer je činjenica da u Srbiji, u novijoj istoriji, da je uvek politika imala uticaja na sudove i uvek se znalo da to nije dobro, ali ovo što se dešava otkad se formalno i u Ustavu i u zakonima napisalo da sudije ne mogu biti članovi nijedne političke stranke, e tada su počele stranke da utiču na sudije. To je vrlo interesantno. Dok su formalno sudije mogli biti članovi političkih stranaka, ali ne i funkcioneri, onda se nekako taj uticaj manje osjećao.
Sad valjda svi žele da se dodvore strankama na vlasti, pa mi nismo zaboravili da kada se je 2010. godine, kada je bio reizbor sudija, da su tada sve sudije faktički ostale bez sudijske funkcije i da se onda u kancelariji stranačkoj Dušana Petrovića pravio spisak sudija koje će biti izabrane. I mi smo tada desetine ili stotine imena ovde čitali, pominjali, pa ne znam, od nekog referenta u zemljoradničkoj zadruzi je postao sudija, naravno, i taj referent u zemljoradničkoj zadruzi je završio pravni fakultet i poštujemo to. Ali sa takvim iskustvom da dođe na mesto sudije nekog suda je zaista nešto što je jedino moglo rezultirati ovim stanjem u pravosuđu kakvi imamo danas. A onda kada je ova sadašnja vlast došla, onda su se oni pohvalili sa 670, čini mi se, sudija koji su ostali neraspoređeni. I ništa, mi nemamo problem s tim što su njih izveli na konferenciju deo, nisu svih 670, nego deo, i što su rekli ovo su neraspoređene sudije i mi sada im pomažemo, borimo se za njihova prava, njih je Ustavni sud vratio, ali nije i to je bilo potpuno normalno i potpuno legitimno, ali nije normalno da posle niko ne želi da prizna da se to tako desilo, a ostalo zapisano, to jednostavno ne može da nestane, ne može da se zaboravi. Zašto uopšte govorimo o ovome na ovaj način? Zato što želimo da se jedanput prestane sa licemerjem. To govorimo i generalno u nekim drugim političkim stavovima, a pogotovo kad je u pitanju pravosuđe. Jeste ovo treća grana vlasti, jeste to nezavisna, samostalna grana vlasti, ništa to nije sporno, ali onda tako treba da se ponašaju organi izvršne vlasti i ponavljam, više od ovih, da kažem, visokih funkcionera, mnogo više po unutrašnjosti na sudije utiču te lokalne kabadahije koje kroz funkciju predsednika opštine misle da mogu sve što im na pamet padne. Da se vratim na ovo što je rečeno da će se vršiti reforma. Dakle, moramo se vratiti na sudove opšte nadležnosti. Osnovne sudove, više sudove, Vrhovni sud koji bi sudio samo kao u drugom stepenu i u najtežim slučajevima u trećem stepenu, otprilike nešto kako je bilo i pre ove takozvane demokratske reforme, i to jeste bio najbolji sistem funkcionisanja. Šta takođe moramo da vratimo? Mora svaka opština, svako sedište lokalne samouprave u Srbiji mora imati sud. Vi govorite o ravnomernom razvoju, vi govorite o tome da treba ulagati i da ulažete u svaki ćošak Srbije i tako dalje, a vi zatvarate sudove, odnosno prihvatili ste, niste ih vi zatvarali, da ne biste bez razloga replicirali, nego ste prihvatili ono što ste zatekli sa zatvorenim sudovima u velikom broju malih opština. Dakle, mala opština, zatvorite joj sud, zatvorite katastar, ugasite srednju školu, u pola sela zatvorite osnovne škole i očekujete da se ljudi vraćaju da žive u takvim opštinama, u takvim mestima. Pa naravno da neće. Ne mogu ljudi da se vrate da žive negde gde nemaju nikakvih uslova. Zatvaranjem suda, kada je to bilo aktuelno, sad ću samo podsjetiti, vi niste samo tada, odnosno oni pre vas, nisu samo tada ostavili sudije bez posla. Bez posla su u tim mestima ostali advokati, veštaci. Onemogućena je pravda zato što građani nisu mogli da nateraju komšiju, prijatelja i tako dalje, da ide da mu svedoči, ne znam, živi u jednom selu u Tutinu, ide da svedoči u Novi Pazar. Vala neće. Neće da gubi svoj dan, a neka ovaj komšija vidi kako će sa sudom razrešiti taj spor. Mi imamo, Milija, naš kolega, nije sad tu često, odnosno svaki put kada govori, kaže da dolazi iz Svrljiga, iz najlepše opštine u Srbiji, jeste Svrljig lepa opština, ali
Svrljig je opština koja nema ni sud ni notara, na primer Svrljig. Opština u kojoj ne može da se primenjuje zakon, jer zakon kaže kada se prikupljaju potpisi i overavaju potpisi za izbore, da te potpise mora da overava notar. U Svrljigu ne može, nema notara. Kaže, ako nema notara, može sud. Ne može, nema suda. Ko overava na kraju mesne kancelarije? Sad je drugo pitanje, da li je bolji taj sistem, a jeste pogotovo kad su u pitanju lokalni izbori, ali dobro, to nije tema ove oblasti, nego neke druge, možda sa ministrom Ružićem može o tome da se razgovara, ali dakle, to mora da se vrati u neki normalne okvire, u neki normalan sistem i da to bude takođe jedan od vidova oživljavanja tih malih opština, malih lokalnih samouprava. Problemi u funkcionisanju sudova. Ja opet želim da naglasim da ne bismo bili pogrešno shvaćeni. Kada govorimo o lošim sudijama, o korumpiranim sudijama, o sudijama koji su u sprezi sa advokatima, sa veštacima i tako dalje, onda ne mislimo na većinu sudija. Naprotiv, mislimo na jedan manji broj sudija, ali taj manji broj sudija vedri i oblači. I nije tajna, imate recimo slučaj ubistva, i onda će dobar prijatelj da vas posavetuje da kaže idite kod tog i tog advokata, on je povezan sa tim i tim sudijom, a taj i taj sudija može da obezbedi da baš on dobije vaš predmet i kod tog sudije kazna godinu dana zatvora košta 5000 evra, pa ako nećeš 10 godina u zatvor, ti vidi koliko ćeš da platiš, a ostatak da ideš u zatvor. Desi se pljačka. Takođe ćete dobiti instrukciju, idite kod tog i tog advokata, on je u vezi sa tim i tim sudijom, sve ista priča, sudija dobija taj predmet i takođe za pare se smanjuje kazna zatvora. E to su problemi koji moraju da se rešavaju tako što se zaista reaguje kada se tako nešto desi i kada se zna da to tako u Srbiji funkcioniše. I svi će sada verovatno da kažu to nije tako, kažite taj slučaj i tako dalje. Zato postoji javno tužilaštvo. Tužilaštvo ima obavezu između ostalog da sluša i Narodnu skupštinu. I tužilaštvo mora da reaguje i kad negde nešto čuje, da utvrdi, da ispita. Mi juče da nisam pročitala da je ova Zagorka Dolovac primila onog kretena Bramerca, ja zaboravila da imamo Zagorku Dolovac kao državnog tužioca. Jel se ta žena negde pojavi, jel nešto reče, jel nešto uradi? Ne, ali se zato slikala sa onim što je isti kao i ona. Da mu objasni kako se u Srbiji vode postupci za ratne zločine protiv Srba koji su navodno učinili ratni zločin negde protiv Muslimana ili protiv Hrvata, a nema je da kaže koliko je to postupaka u ovim našim komšijskim državama, koliko postupaka je vođeno, kako su završeni, koliko je Muslimana ili Hrvata osuđeno za ratni zločin koji su učinili protiv Srba. To nju ne zanima. Ona se tamo ušuškala u svom kabinetu već 12, 13, 15, ne znam nija koliko godina, a podsjećam vas da je nju na to mesto doveo Nenad Čanak. Da je uslov lige njegove tada bio da podržavaju vlast Borisa Tadića, ne znam više ko je tada bio premijer, uslov je bio da Zagorka Dolovac bude državni tužilac. I ona je od tad do sad na tom mestu. I ne bi to bi bilo dobro. Bilo bi dobro da funkcija republičkog javnog tužioca traje toliko dugo pod uslovom da je stvarno obavlja. To bi značilo da ima kontinuitet, da je organizovala službe i da stvarno radi ono za šta je tu postavljena. Ne, naravno, ona to ne radi, ne interesuje ni nju, čini mi se, nikoga u državi. Mi kada govorimo ovde, kada smo pokrenuli amandmanom predlog da se kazni
doživotnom kaznom svako ko kaže da se u Srebrenici desio genocid. Nas onako malo u čudu u početku gledale kolege, ali u toku rasprave sve više ih je shvatilo koliko je to bilo bitno. I opet ponavljamo, ne mora to biti kazna doživotnog zatvora, može ograničena zatvorska kazna. Ali država ne želi da se bavi tim tako važnim za istoriju, za budućnost važnim stvarima. Kao što ste se potpuno oglušili o predlog Vojislava Šešelja od pre 7-8, možda i više meseci, kada je tražio da država formira institut koji bi ispitao sve presude i rad Haškog tribunala. Dakle, imamo mnogo toga da radimo, završavam kolega Milićeviću, imamo mnogo toga da radimo u oblasti pravosuđa, spremni smo da se aktivno uključimo, da pomognemo i znanjem i iskustvom, ali nemojte nikada da se ovaj posao više šalabajzerski radi. Hvala.